došli smo zapravo da pozvali smo medije, došli smo da kažemo da ovo nismo mi uradili i da prekrećemo sam grafit, pošto ovo sam nikad nije pisala, niti će pisati grafite mržnje. U nekom momentu sedeli smo tamo na klupi, čekali smo policiju da odradi uviđaj da mi možemo da sklonimo grafit. Tri momka sa kapuljačama i maskama odavde su došla i krenula da škrabaju grafit. Mi smo im prišli. Jasno nam je da su to isti ti ljudi, verovatno, koji su sam grafit i napisali, pa kad su shvatili da ćemo da damo izjave za medije i da će policija da izvrši uviđaj, onda su došli da uklone, jel, taj grafit. Tu je došlo do blagog koškanja, oni su po nasilnim metodama pokušali i uspeli donekle da sklone taj grafit. Mi smo pokušali da ih zadržimo dok policija ne dođe, međutim su se izmigoljili, pobegli. Tom prilikom ja sam dobio neki blaži udarac u predelu grudi, ništa na šta bi se mogao žaliti. I to je u principu to, kasnije došla policija. Da li policija ih potražila? Da li pa policija je došla, bi uzela jedna od nas legitimacije. Izjave, tu su bili sve vreme, mi smo dalje su tu kola, mi smo napisali svoje izjave, dali smo, opisali smo i njima šta se desilo, sad procedure, ovo ono, mislim, iako su mi njima rekli, eno ti druže sedeti tamo, sedeli su u Limanskom parku jedno vreme, njima su otišli tamo, ili su možda naveli neku patrolu da ode tamo, pošto je ovde više patrola došlo i otišlo, ali da li su ih našli ili nisu, mi za sad ne znamo.